Hvala vam još jedan put i hvala vama, Andreja iz grada i svima drugima koji ste uložili mnogo truda i mnogo energije da se nešto ovako organizuje, zato što za vas, deco, uvek je bio i uvek će ostati Beograd glavni grad. Beograd danas mora da bude i jači, i lepši, i bolji, i da uvek bude najprivlačniji za sve Srbe, ma gde da žive, a Beograd je u vašoj zemlji i ovde ste samo na danas gosti, kao gosti predsedništva. U Beogradu ne možete baš ni gosti ni da budete. Tu ste domaći, da naučite što više, da ga obilazite što češće i da dovodite drugu decu i da ih upoznajete sa tim, i da ih upoznajete sa tim kako Beograd izgleda. U sportu naučite i da gubite i da pobeđujete, i da jedno i drugo dostojanstveno prihvatite, a protivnika ne unizite. I sa druge strane, ono što je od presudnog značaja, to je da vas sport nauči da se borite.